Ok, idemo dalje. Kaže ovako. Pozdrav Ina, htjela bih te pitati o manifestovanju novca. Pitanje je jednostavno. Da li ja stvarno mogu da manifestujem novac samo putem mentalnih vežbi, afirmacije, vizualizacije itd. Da apsolutno ništa ne radim fizički na tom planu. Recimo da vremenom imam tako jak fokus kad vizualizujem da osjećam izobilje, da imam novac, da ostvarim sve želje vezano za to i tako privučem novac. Sve pohvale za vas, super ste. Jako interesantno pitanje, hvala ti što ste javila. Pazi ovako. Naravno da možeš, jel tako, sve je moguće, ja verujem da je sve moguće. I verujem da čovjek može imati takvu, ono, znači, super hiper fokus, ono, kristalno jasan. Ali, mislim da je takav čovjek nije ono, da je takav čovjek jedan u ne znam koliko. Znači, većina nas, najobičnijih ljudi, pogotovo nas koji smo bili ono osakaćeni ili smo osakaćeni tim nekim negativnim razmišljanjem u vezi novca iz prošlosti od strane mame, tate, babe, dede, televizije, društva, čega god, da je to prosto nemoguće. Kapiraš? I vrlo teško. Tako da, znaš zašto? Zato što, znaš, kad imaš... Zato ja to stalno promovišem. Po meni je ta kreativnost i pokret. Konkretno, fizički pokret. Nešto što je jako lekovito. Zato što kad se to upari sa ovim mentalnim radom, to bude takva uber, hiper, super, znači ono, ekstra situacija i tako dobra energija i tako dobra, ono, vibracija da prosto mnogo brže se manifestuje bilo šta pozitivno. Zato što ti dok radiš, nešto konkretno praviš, ti ne razmišljaš o svojim problemima i onome šta nemaš, a želeo bi da imaš. Znači, i pošto naravno ne razmišljaš o tome, ti dopuštaš svo vrijeme. Znači, svo vrijeme dok, to je ono što ja kažem, radiš neki trash posao, nemam pojma, plaćaš sebi račune, ja znam, kad dođeš kući, fokusiraj se na ono što voliš da radiš. Nemoj da gledaš TV, nemoj da gledaš gluposti, razumiješ, nego uzmi i radi taj jedan hobi koji ti imaš, prati, nemam pojma, čitaj, pravi, šta god da je to vezano za to. Jer dok to radiš, ti dopuštaš, ti to juri prema tebi, znači prema tebi u tvoj život, u tvoje iskustvo. I zato jednostavno mislim, i prosto i čovjek, mi smo takvi, znači totalno smo ono kao fizička bića, materijalna, znači, i mi skroz percepujemo kroz to fizičko. I onda kad nešto stvoriš i u tom procesu stvaranja, ti prosto se nekako osjećaš dobro, vidiš te neke rezultate svog rada i, znaš, osjećaš se dobro. Jednostavno, znaš, mnogo je teško sedeti sad ono kao i ono vizualizovati, razumeš, i meditirati i sad zamišljati nešto, jel' tako? Zamišljaš i da se samo osloniš na to da ono, da prosto, kako ti kažem, znaš, treba za to imati jako, jako snažan fokus. Većina ljudi nema. Znači, tako da ono, ja bi ti preporučala da inkorporiraš i ove neke fizičke akcije, što kaže Abraham, inspirisane akcije. Inspirisana akcija je nešto što čistiš taj svoj, radiš sam mentalni rad koji imaš, znači opraštaš sebi, prihvataš, pričali smo o tome, znači sve ono bukvalno što se tiče svega što imaš da očistiš u svojoj glavi, čistiš i radiš na tome. I znači sve negativne misli preobraćaš u pozitivno i učiš sebe, navikavaš sebe da ti zaslužuješ sve najbolje, bla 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 bla, jel' tako? I sad sam zaboravila što te kažem. Znači, doktor, ti to radiš i onda u tom, kako kažem, iz te pozicije ti je mnogo jasnije i mnogo nekako lakše možeš da osjetiš tu svoju intuiciju, koji je sad sljedeći korak koji bi bilo dobro da uradiš. Razumeš? Koji ti može doneti ono uspjeh i šta ja znam. To se možda čini kao mini korak ili kao nešto nebitno, šta ja znam, ali veruj mi da svaki korak otvaraju ti se vrata nakon tog koraka, prosto je tako, znači, prvo daš, onda ti se da, prvo daš, onda ti se da, daš, da ti se, a ne da ono kao sediš i čekaš šta, ne znam šta, znaš, prosto ono, to ne funkcioniše tako. Ali to što si rekla, znači sasvim je moguće, ako si ti tako profi, razumeš, ono, ako imaš tako jak fokus, normalno je moguće, ali, znaš, pretpostavljam, pošto me već ovo pitaš,
pretpostavljam da nije tako, tako da, znaš, fokusiraj se na ono šta najviše voliš i šta bi voljela da radiš u svom životu i onda kreni to da radiš. Znači, mini korak, nije bitno kakvi, god da su uslovi u kojima se trenutno nalaziš. Uvijek nešto možeš da uradiš, uvijek ima nešto što možeš da uradiš, kreni to da radiš. A umeđu vremenu, radi neki posao čak i koji ti se ne dopada, šta god, i radi mentalni rad. To je dobitna kombinacija i vrlo brzo počeće da se razvija klub ko znači da jednostavno se stvari poslažu na ono savršeno mesto i da se sve odigrava u tvoju najveću korist. Jer, znaš, dok ti radiš mentalni rad, ti dopuštaš. Dok radiš, kad dođeš kući s posla, radiš nešto što voliš, ti dopuštaš. Znači, to su već 2/3 tvog dana, znači većina tvog dana si u stanju dopuštanja, znači vibracija ti je skroz cool, znači skroz je ono, znači ne radiš negativnim stvarima. I samo onda treba da prođe vreme, znači jedno određeno vreme, da prođe jedan tampon vremena, jedan period vremena i onda će da ti se manifestuje to što želiš. Znači tu nema pitanja, to je prosto tako, veruj mi. Eto, to je ono što mogu da ti kažem. Hvala ti puno što si se javila. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, subscribeujte se na moj glavni kanal, na ovaj kanal, na kanal za afirmacije i vidimo se uskoro. Ćao!